najviše volim jutro. Jutro su mi omiljeni deo dana. I najviše volim doručak i kako je sunce ujutru. I ujutru sam najoptimističniji. A i nekako čini mi se da sam ujutru i najmudriji. Zato što nekako malo život izgleda ponekad kao neka trka pacova. Oni pacovi u onom točku što trče i stalno trče, a nigde ne stižu i siđu samo kad treba da jedu, piju ili seru. I onda se opet vraćaju u točak i trče tako non stop. I onda ja ujutru kad se probudim, ja vidim to. I vidim ljude kako rade tako neke stvari bezvezne, kao da su u tom točku i baš onako besomučno ponavljaju neke stvari koje ne vode ničemu. I onda ja nekako provaljujem svaku foru koja može da te uvuče u taj točak. Ali kako vreme prolazi i ja postajem aktivniji, polako i ja uđem u taj točak i počnem da radim tako neke stvari. I tek posle, ušao sam i posle nekog vremena tek provalim. I to je zbog, mislim da je to zato što mora da se odbacuju pomisli. Ne znam da li Isak Sirin ili Jefren Sirin rekao, kao govorio o grehu, o rađenju greha i 4 faze koje su. Prva faza je kad ti dobijaš misli, onako padaju ti misli na pamet. I ono to mora da ti se dešava, treba ništa se brineš. Svakom padaju neke misli na pamet. Druga faza je kad ti počneš da kao da ti se sviđa ta misao, počneš kao da flertuješ sa njom. I treća faza je kad ti tu misao prihvatiš kao svoju. I četvrta faza je greh. I znači, dok si onako još neiskusni asketa, moraš da odbacuješ svaku misao i tako nećeš da uđeš u točak. Tako što svaka misao koja je bez veze i vodi tako ka bez veze stvarima moraš da je odbacuješ. I onda kad već postaneš iskusan, više će onako misli, kad budeš iskusni asketa, će misli same od tebe da se odbiju. Nećeš morati da se trudiš tako kao da budeš u grču i da kao sve odbacuješ sve misli tako. Koji je hteo da se zamonaši i to mi je bila najveća želja i samo je hteo da bude u životu, da bude pustinjak. I otišao je kod nekih pustinjaka koji su živjeli u nekoj pećini i pitao ga da ga prime, ali oni su ga odbili zato što je bio mlad i rekli su mu: idi sada i vrati se kad ti poraste brada. I on je bio mnogo tužan
otišao je u neku pećinu koja je bila tu pored i cijelu noć je plakao. I onda pred zoru se uspavao i kad se probudio imao je dugu bradu do struka. I onda je otišao kod njih i oni su ga primili, čega nisu ni prepoznali. I onda je bio tu kod njih neke 2-3 godine i oni su ga naučili svemu što znaju. Naučili su ga kako da se moli, kako da meditira, kako da posti i naučili su ga da bude, bio je spreman da bude pustinjak. I onda nakon te 2-3 godine kad je sve naučio, on je krenuo dalje. Išao je tako po šumama, po planinama, po plažama, a nije imao ništa. Imao je samo ogrtač koji su nosili pustinjaci i imao je brojanicu koja mu je služila za molitvu. A jeo je tako te divlje voćke koje bi našao po drveću ili žbunju i tako. Kada bi mu se negde neko mesto posvidelo, on bi tu napravio kolibu i tu bi bio neko vreme i onda kad bi krenuo dalje, onda bi spalio tu kolibu. Tako da nigdje nije imao ništa i nije imao gde da se vrati. Bio je potpuno sam, nije nikad nikoga viđao i nije imao ništa. Tako da je mogao da razmišlja i da meditira i postavio je sve mudri i mudri i doživao je prosvetljenje. I kada je doživao prosvetljenje, kada je postao budan, on je u svoje rute uključio i sela. Sad je počeo da ide od sela do sela i u centru sela bi napravio kolibu i onda su se tu skupljali ljudi oko njega i monasi i deca i on bi im pomagao, odgovarao bi im na sva pitanja i ulivao im je nadu i ljudi su se osjećali lepo u njegovom prisustvu i osjećali su se nekako zaštićeno i sigurno, zato što je bio tu neko ko zna odgovor na sva pitanja. Više nije bilo sve tako neizvesno, nisi morao sve sam da razmišljaš, nego bio tu neko ko je bio mudri od tebe. I on je tako pomagao ljudima i bio je pravo okrepljenje za neko selo i za te ljude tu. I onda kada bi nastavio dalje, kada bi kretao na put za drugo selo, on bi se pozdravio sa svim ljudima tu koji su bili u tom selu, ispalio bi kolibu i krenuo dalje.